Da bi vam objasnimo o čemu se radi, ispod ovog snimka u opisu imat ćete link stranice u koje trebate da uđete. Kada kliknete na njega, otvorit će vam se ovaj ovde sajt. Kada otvorite ovaj sajt, ono što je potrebno da uradite i kako bi krenuli da zarađujete jeste da se registrujete. To je ovo ovde, Create a Free Account. Kada kliknete na ovo, otvorit će vam se najnormalnija procedura gde trebate da ukucate pre svega svoj username. Evo ja ću kao primjer da počnem, vi naravno ukucate ono što vi želite. Sledeće što trebate da popunite je vaš password. Posle passworda sledeće polje je vaš email. Neka to bude email neki koji stvarno koristite, koji je dalje u funkciji, da bi mogli da proveravate šta će već kasnije trebati. Što se tiče države, očitat će vam onu državu samo će po IP-u prepoznati, tako da tu nema potrebe da vi bilo šta dirate. Ovo je muško ili žensko, odaberete u zavisnosti koji ste pola. Što se tiče datuma rođenja, osobe koje su mlađe od 18 godina, a žele da se bave ovakvim poslom, mogu da ukucaju da su stariji od 18, pošto vidjet ćete kasnije, novac će se ovako prebacivati na račun i to neće biti toliko bitno. Ako stavite da ste mlađi od 18 godina, sajt neće to prihvatiti. Tako da evo sad kao primjer dajem, znači trebate staviti da ste stariji od 18 godina i normalno šifra ili kod za proveru. Meni je izašlo DH514, vama će sigurno izaći nešto drugo i idete na Create Account. Ja kada bi išao sad na Create Account, odbilo bi me zato što već imam jedan account na mom računaru. Kada idete na Create Account, prihvatit će vas i sledeće što trebate da idete, to je Home. Kada idete na Home, ulazite, znači ući ćete u svoj account tako što ćete ukucati vaš username i vaš password. Ja ću sada koristiti jedan moj test account, samo da bi vam pokazao kako sve to izgleda. Znači, ukucate vaš username, ukucate vaš password i idete na sign-in. Ovako bi to izgledalo kada se otvori i znači početak i prva strana sajta izgleda ovako. Tu vam piše username, kada ste se uključili, ovde će vam biti koliko novca ste zaradili, koliko trenutno imate, da podignete vaš novac. Naravno sada je ovo sve nula zato što je ovo test account, znači ovo što piše cash out vidjet ćete vremenom kada budete zarađivali, pisat će vam ovde koliko novca ste zaradili. Kada idete na cash out, onda podižete vaš novac, ali vidite i samo da piše da morate da imate minimalno $15 da bi to podigli, međutim ovo je sada prazno. I da krenemo kako se u stvari i zarađuje. Vidite ovde prozorić View Ads. Kliknite na njega i dobit ćete ovako 5 ikonica ili 5 reklamica. Svaka reklama ima određenu sumu novca koju će vam se platiti.
i ima određeno trajanje. Znači, evo, ja ću ući ovu od 5 sekundi. Tu vam piše koliko sekundi traje. Kad uđem na tu od 5 sekundi, ovde vam učitava koliko, znači ostajete na sajtu onoliko koliko vam to piše. Znači, otvore nam je to, kada prođe taj vremenski interval, dobit ćete, značite da je gotovo, tako što će dobiti ovaj krug sa znakom da je u redu, da je završeno, i idete na View Ads. Kada se vratite, videli ste da je bilo 5 reklama, sada je 4, i tako idete za svaku reklamu da sve popunite. Evo, ja ću uzeti još jednu, evo ovu od 30 sekundi, samo još jednom da bi videli. Znači, tu će vam ići to vreme. Svakog dana ćete imati po 5 reklama i potrebno je da ulazite, ako želite naravno više novca, ulazite svaki dan. Ako potrebno je jednom nedeljno da ulazite na svoj akaunt, da vam akaunt ne bi ugasio. Pošto se ovo završilo, možemo da vidimo, vratit ćemo se nazad da bi vam pokazao da je novac otišao na vaš račun. Evo, sada možete da vidite da je novac došao na vaš račun i one reklame u koje smo ulazili u stvari isplatili su. Imate 5 reklama na dan, ali ponovo to nije neka velika svota novca i od toga ne možete baš najbolje da zaradite. I samim tim, znači, da vam objasnim kako se u stvari zarađuje, kako vi da dođete do toga da zarađujete 150 do 200 ili čak više, sve do vaše mogućnosti, dolara na dan. Imate ovde sajt, link koji šaljete vašim prijateljima. Prekopirate, znači idete na desni klik, copy i pošaljete. Nevažno da li preko Skype-a, da li e-mailom, da li koju već mogućnost imate, pošaljete taj sajt, oni uđu na to, registruju se kao što ste se i vi registrovali, popune ove reklame i zarađuju. Oni zarađuju, a i vi od njihovih reklama, od njih koji ulaze, zato što ste ih uveli u posao, i to vam je princip piramide, da vi koji uvedete, nebitno je koliko, znači nema granica koliko njih možete da uvedete u posao. I od svih njih možete da zarađujete. Takođe i oni mogu da uvedu bilo koga i da zarađuju. Znači, ponavljam, tu nema granica. Kada oni popunjavaju njihove reklame, vama će dolaziti novac ovde. Vremenom ćete sigurno preći normalno i $15 i 150 i da, znači, u danu. Kada želite da podignete novac, ićete na cash out.